Dobrodošli, dragi moji! Danas vam donosim jedan fantastičan recept za pitu sa tikvicama i sirom, koji se priprema neverovatno lako. Sve se meri čašom od 200 ml, nema vaganja i nema mešanja testa. Dok se pita peče, cijela kuća zamiriše na sve ove divne sastojke, na maslac, tikvice, sir i jaja, ma milina jedna. Rendane tikvice, kukuruzno brašno, sir i još nekoliko jednostavnih sastojaka i dobijate pitu koja je spolja zlatna, a unutra tako meka i sočna. Za ovaj recept je potrebno 600 grama tikvica. Mogu biti jedna veća, dve manje ili više sitnih tikvica, potpuno je nebitno. Važno je da dobijete 600 grama. Tikvice oprati, oljuštiti, a zatim ih izrendati. Kada smo oljuštili i izrendali tikvice, dodat ćemo jednu kašičicu soli i sve dobro promešati. Ostavit ćemo ih tako 10 do 15 minuta da puste višak vode. Dok tikvice odmaraju i puštaju višak vode, mi ćemo za to vreme pripremiti sir. Potrebno nam je 200 grama sira, a možete koristiti sir po svom izboru, onaj koji najviše volite. Sir je potrebno izgnječiti viljuškom, ne mora biti potpuno sitan, jer će se lepo rasporediti kroz celu smesu. I tokom pečenja dodatno omekšati i rastopiti. Sada se vraćamo našim tikvicama. Tikvice su odstojale i pustile višak vode, pa ih sada treba dobro iscediti. Rukom ih dobro pritisnite i iscedite što više vode možete, jer je važno da tikvice budu što suvlje kako bi naša pita bila lepa i sočna, a ne vodenasta. Dragi moji, ako volite ovakve jednostavne i brze recepte, a tako ukusne i domaće, zapratite kanal Čarobna varjača i pritisnite zvonce, da vam ne promakne neki novi jednostavan recept. A ako vam se dopao ovaj recept, ostavite jedno srce. Kada smo dobro iscedili tikvice, sada nam preostaje onaj najbrži i najjednostavniji deo. Sada u posudu sa dobro oceđenim tikvicama dodajemo 2 jaja. Samo da vas podsjetim, sve merimo čašom od 200 ml. Dodati 1 čašu mlijeka. Dodati pola čaše ulja. I sve dobro promešati da se svi sastojci lepo povežu. Kada se sve lepo promešali, dodajemo 1 čašu sitnog kukuruznog brašna. Znači koristimo kukuruzno brašno, ne palentu, a merimo čašom od 200 ml. Zatim dodajemo 1 čašu mekog pšeničnog brašna. I ovdje koristimo istu čašu od 200 ml. Sada dodamo soli po ukusu, ali budite pažljivi da ne presolite, jer smo već solili tikvice. Dodati pola praška za pecivo. Također, ako koristite slani sir, vodite računa o tome, pa dodajte soli manje ili po potrebi. Sve dobro promešati da se svi sastojci lepo sjedine. Kada smo sve dobro promešali, sada dodajemo i sir koji smo prethodno pripremili.
Sve ponovo lepo promešati, da se sir ravnomerno rasporedi kroz smesu i da se svi sastojci lepo povežu. Samo da napomenem, nemojte da vas iznenadi što je smesa gušća. Ona i treba da bude ovako gušća, a ne retka. Evo, kao što možete da vidite kod mene, upravo ovakva treba da bude. Za ovu količinu smese koristit ću tepsiju dimenzija 33 x 23 cm. Otprilike tolika tepsija, malo manja ili malo veća. Tepsiju možete podmazati sa malo ulja i posuti tankim slojem kukuruznog brašna, a možete staviti papir za pečenje. Ako koristite papir za pečenje, možete ga po želji vrlo malo premazati uljem. Jer volim kada ulje da onaj lep domaći ukus. Naravno, to nije obavezno i stvar je izbora. Sada gotovu smesu presipamo u tepsiju i lepo je rasporedimo i poravnamo. I sada na kraju ovo je potpuno po želji. Volim da preko smese poređam tanko isečene komadiće hladnog maslaca. Dok se pita peče, maslac se polako topi, daje joj jedan poseban, predivan ukus, a cijela kuća zamiriše, zaista nešto fenomenalno. Ako ne želite maslac, možete odozgo preliti sa malo maslinovog ili običnog ulja, a možete je ostaviti i bez toga. Sve je stvar izbora, ali ako volite ukus maslaca, zaista vam preporučujem da ga stavite. I po meni ono što je obavezno, to je susam. Volim susam i uvek ga stavljam. Preko ovakvih pita pa ću i sada. Naravno, ako ne volite susam, možete staviti neke druge semenke koje volite, a možete i potpuno preskočiti ovaj korak. Volim kuvanje upravo zato što ne mora uvek sve da bude strogo po receptu. Neke stvari su važne i treba ih ispoštovati, ali kod nekih sastojaka uvek možete da napravite malu izmenu i prilagodite recept svom ukusu. Zagrejati rernu na 200 stepeni i peći oko 35 do 40 minuta. Odnosno dok lepo ne porumeni. Naravno, uvek proverite kako napreduje pečenje. Jer je svaka rerna različita i ne mora značiti da će se pita ispeći baš za isto vreme u vašoj rerni. Najbolje da se vodite izgledom. Kada dobije lepu zlatnu rumenu boju, gotova je. Nećete pogrešiti ako probate ovu pitu, zaista je nešto posebno. I verujem da ćete uživati u svakom zalogaju. Hvala vam što ste bili sa mnom. Puno pozdrava do sljedećeg recepta od čarobne varjače.